Ana Balint je devojka koja je još kao mala maštala da postane balerina. Imala jako teško detinjstvo. Sa majkom je otišla sa salaša na kom je živela dok je bila baš mala devojčica. I zatim prelazi u Beograd. Iz Beograda, kada već prođe Drugi svetski rat, odlazi u Moskvu. I postaje, nakon određenog vremena, balerina Bolšoj teatra. I na taj način ona uspeva da ostvari svoj san. Međutim, usput joj se dešavaju tako raznorazne neke stvari. Tako da dosta volim da uporedim taj njen život sa jednom opasnom vožnjom na ringišpilu u tom smislu. Melodrama je u pitanju i on je jedan u nekim trenucima nesrećan čovek koji postaje u nekim trenucima presrećan čovek i tako se nešto vozi cela ta dramaturgija lika i uopšte likova, ali mog posebno da je dosta zanimljivo za igru. Ja u ringišpilu igram Lenku. Lenka je majka glavne junakinje Ane Balint i to je žena koja je isključivo vođena ljubavlju. Ljubav je njen glavni pokretač za sve što odluči u životu. Ona je naizgled krhka, tiha, fina, ali zapravo hrabrost crpi iz ljubavi najviše prema sopstvenoj ćerki. I zbog nje je spremna i kompletno svoj život da promeni, da napusti salaš na kojem živi, da ode u grad, da radi šta god treba samo da bi omogućila ćerki da ostvari svoje snove. Mnogo volim da snimam epohu, iako mislim da nisam stara duša, ali nekako to odmah napravi neki žal za nekim vremenima koja se nikad neće vratiti. I na taj način ih televizija i film vraćaju ovo surovo savremeno doba.